ovo je bolji period nego što smo imali negde tamo većim delom prošle godine, zato što opet možemo da radimo neki od programa. Znate da u sali, pošto sala ima nekih 350 mesta, otprilike je dozvoljeno da ima nekih stotinak posetilaca u sali, tako da kažem, krenuli smo sa tim nekim koncertom klasične muzike. Očekujemo nadalje da možda uradimo još neki koncert neke druge vrste muzike, gde neće biti ponovo previše, da kažem, posetilaca, pošto jednostavno ne može, bioskop radi. Desilo nam se već da imamo jedan film koji je, da kažem, napunio salu, taj smanjeni kapacitet sale. Tako da kažem, trudimo se da radimo ono što možemo i ono što smemo da radimo, pa vidit ćemo sad. Da se nadamo da ćemo moći da nastavimo sa radom, kažemo, onako kako smo i planirali. Ono što mi smo negde stali krajem prošle godine sa završetkom sajma knjiga smo i stali, sada sve to da nastavimo, da možemo da uradimo i Pirotsko leto i folkni festival i tako dalje. Tako da zaista očekujemo da se vratimo nekom normalnom životu i da nastavimo da živimo onako kako smo živjeli i do pre jednog godinu dana i onako kako bi trebalo da živimo.